možete da kažete zabava ovdje u pitanju nečega? Nekako je djelo koje je Kažeš da ti je... Ili izazovno da ste pripremijeli onakvina koja se ipak u romanu pojavlja samo u prvoj glavi. Gdje se ponalazi inspiraciju za jednu takvu ženu? Dobro, vi znate da naša nečista krv se ne bavi periodom Sofije, nego upravo u tom prvom glavom romana gde se priča o hadžijama, o hadži Trifunu. Tako da, i to je malo drugačije koncipirano. Ona je, ali smo dosta stvari zadržali, ona je žena koja jaše, koja puca, a kažete da je vaš lik pomalo surov, ali isto tako i slobodan. U kojem delu se vi najbolje pronalazite, vi lično? Pa ja u slobodi izbora. Ja sam svoj život koncipirala da imam slobodu izbora sa kim ću da radim, a sa kim ne želim da radim, da ne radim, Bogu hvala. Tako da, eto, to mi je možda ta najsličnija crta. Sloboda, znači? Sloboda izbora u svakom. A... Jeste li javni kao Cona? Jeste li javni vi lično kao Cona? Pa malo je neprimereno da ja kažem da li sam hrabra, ali mislim da samim tim što sam otišla na putu karijere u zemlju gdje sam odlučila da budem poslednja u svom gradu, poslednja u selu, u svom zinjanstvu, da budem poslednja u velikom gradu, a prvo da ne budem prvo u Beogradu, mislim da je s moje strane bila dovoljna distanca, da ne kažem da. Je bilo ovo veliki comeback sada zapravo? Pa možda na neki način, ja ne mislim da je comeback zato što sam ja i igrala po malo ono što odgovaralo i što sam želala. Katarina, kako bi se možete se potvrditi u tom ušu? Ne bih htjela da sam. Da ne bih komentarisala, imamo jedan sjajan festival u Smederevu koji se zove Duna Film Fest. Ja volim jako ništa publiku i zbog njih bih uvek došao i sa njima bi ovaj, s njima bi se uvek rado predstavljala. Da li je kako na američkom tržištu dopunilo neko novo iskustvo koje možete prenesti na naše tržište, na domaće?
učestvovala bar u drugim prostorima i imaju predobar odnos prema producijama kao za nešto što nije slučaj sa srpskim producijama. Čast izuzetcima, to ima zaista. Ja sam srećna da je u Srbiji nastupila hiperprodukcija, da su se izrodile zaista znači vrhunske serije, da su se gledala crno svako, koje je fan Da vidim, izvinite, da vas pitam samo da li vam je ovaj incident pokao? Pario borom u Kunušu. To ne bih to ne znala. To sam imala kako sam... On nije sa nama, ali šta je on doneo ovom filmu? On nije večeras ovde, ali tako njegova uloga je izvršena. Jaran je napravio sjajnu ulogu, mislim da eto, to sada nije imao tako. Ulogu je razočaranje njega. Incidente koje ste dali. Svako nas je. Hoćemo noć od večera. Koji je ključni razlog zašto ste se vratili na Ameriku? Ja sam nikad nisam ni odlazila i konačno vraćala. Ja sam stavila tamo i ovdje. Znači, sad je sve globalno selo. Arizona je dalje najplaćeniji film. Mislim, najgledaniji. Najgledaniji, onaj koji je najviše inkasirao. Najgledaniji sam svi. Znači, pretendujete opet nekako. Katarina? Pošto su Stankovićevi junakinje izazivale jako puno kontroverzi kada su se pojavili, odnosno kada su ih prvi čitaoci čitali. Šta današnje žene mogu da nauče od takvih junakinja? Da li se one obraćaju današnjim ženama u sebi? Ma kako da ne? Postoji ta današnja paralela u ovoj našoj emancipaciji na, zapravo, i oslobađanju, kako smo napredovali od samih 100 godina, ali moj lični utisak je i da nismo Znači, još uvijek smo u patrijarhatu. Da, mislim da je na Balkanu izuzetno vlada patrijarhat i mislim da muškarci vrlo ponosno drže tu poziciju vladu i dominaciju svih profesija. A posebno... A da li misliš da si ti svojom karijerom rušila te barijere kao što je Cona šokirala na neki način ranijsku ulogu? Pa možda sam je malo... Eto, imala sam zapravo prilike i Bogu hvala da dobijem takve uloge i da se u njima pokaže kao glumice su ovih veliki izazov. Da li ti ovo najdraža uloga možda? Pa do sada da. U poslednje vreme možda jeste. Kako se vidi što borite za bolja prava žena? Eto, predstavljamo za bolje mislije. Koje su doprinjene tomu posebno Srbiji. Ja treba nam se bio na ono neki druži način su za porad. Savić, Ani, Petrović, Jelani, Pozanić, Milivanić. Katarina, vi ste jedna od naših najljepših glumica. I tu su me zanimlju teško priči o svojoj ti lepoj uspješnoj ženi. To ćete zvaš kugla. Katarina, izjavila si da si došla do negdje do tog nivoa da možeš da biraš sa kim ćeš i kako da radiš. Šta si u poslednje vreme odbila od uloga da su ti ponudili zbog čega? U poslednjih nekih... Ne, izvinite,